Stigli smo i do moje omiljene teme, a to su emocije. Ja sam duboko uverena u to da kada bi se emocionalna pismenost izučavala u školama od najranijeg uzrasta, da bi stopa kriminala bila u velikom padu i da, ko zna, možda ne bi ni bilo ratova. Šta su emocije? Mnogo više ćemo o ovome razgovarati na našim edukacijama u školi razvoja socijalnih veština i emocionalnih veština, evidentno, ali u ovom trenutku važno je samo da zapazimo dve stvari. Jedna je da su emocije naš kompas, naš pokazatelj, da li smo usklađeni sa sobom i na pravom putu, znači naša reakcija prosto na neki spoljašnji stimulus, na neko dešavanje iz našeg spoljašnjeg okruženja. A druga stvar, i ja nekako duboko verujem u to, insistiram na tome,